tos kasats. Ko će ti malo ustani još, ali nemoj dugo i par sekundi, možeš bolje uzičkati. Opet ona dva rova, ajde. Nije, vamo na put. Vamo ću u crvenu kuću. Da, odim na put. Ne daj Bože, gori. Vidi, imate, boga mi, furunu, a? Još neka... Malo, znam, zakon. Dali. Lili, ajde vamo. Ajde, evo, do kevli, da ne može ga ni upati u osnovu. Ajde, velika glava. Nešto da pričamo, znaš, onako... Časama, dokolci. Jest. Može. Aha. Snimajte. Snimaj malo i okolinu da vidiš još i... I dolinu. Jest. E tako. A, hoće li se i... Ma, sve idi. Ah, odlično. Koliko ste ovdje već? Da, evo. Ovdje koliko smo mi? Da. Mi smo ovdje jaro 5 mjeseci. Novi. Dobro, hodio smo, znaš, ali zadnje vrijeme smo ovdje, znaš. Uh-huh. Ja ćemo išli tamo od Rmanja do Golog brda. Do Hrastice, jesu. Do Hrastice. Ovo se je pokudu. Pokini jedno. Evo, naučiš i možeš i ovog tamo ako ćeš kod ovog. Korijenični usret. Samo li sikret? Hike. Šukro nuset. Nije, pisu je. Pisaš fikret. Hastić, Ender. Kesko ramo. Tako ja, Vejsel, gospodin. Ne, ja neću ovdje 5,5 mjeseci. Prvog dana. Ne, onda, kad je bila T.O. Mi smo prvi dobrovoljci ovdje. Sad je vojska, ćemo dobrovoljci. Da. I kako gledate, to tamo preko su sve komšije, tako bivši. Sve komšije, sve komšije. Mislim, ako je zovemo na već jebola. Zovemo rođaci, znaš. Pa jaš smo, mi smo dobro preko megafona, ja sam govorio samo. Što kažu, imate 15 dana da se predati, ako se vi ne predate, mi ćemo. Eto nam priča. Ja sam to govorio. Ja sam govorio, ako vi ne prestanete pucat, mi ćemo vamo poludit, po pizdu. A znaš šta ovaj kaže? Šta ovaj Šukro kaže? Je li on pucaj na njegov rov, kaže, daj, kaže, šaraj malo šaraj, kaže, popusti mene, kaže, pucaj malo, kaže, po ti sljedećim rovima. Pucaj malo šaraj, boga, po tom rovu. A baš oni su uda zajedno, malo šaraj, nije prošlo sve na 10 minuta po njima. Šaraj normalno, jebe.
šta ako Bog da kad ovo sve završi? Šta želimo, jel? Slobodi, jel? Želimo samo slobodu i... Recimo ja samo penziju. Slobodu i penziju. Ništa me ne bi sretao. Ne treba mi čin, ne treba mi... Samo sloboda i penzija koju sam zaradio 4 godina. Pa opet sad za svojim poslom izrao? Ništa. Ovi što traže ljudi normalno bez zaposlenja su bili neka zaposlenje svoje samo, dobiju. Samo onaj... Zadovoljni će sloboda biti. I... Mora da je snimio nešto. Oni mi kao imao oni da se zajice, da dolazi ćemo ovdje topove i svašta. Gađali smo da treba negdje ovdje, samo da je to bilo snimit. Eto koja, mislim, koja tehnika? Stopom. Kad smo lopatom u razeru. Nema nam... Nema ona jebiga, gleda, stara tipa i ne radi zlakać. Jebiga, gleda, te se ručio na krampon, se vade čaure. Jebiga, slabo nategne i ne može da udari igla s kanapom, šta je lopatu, pa bojili. Ozmjeno to je zanima. Da, ovo je mene pisali niz. Neispravni su bili. Lopatom, po igli i gruhne, ko spoje bi ga. Boga mi je borba velika bila za oružje. Ko je imao pušku, taj je bio. Ume je jedno, koliko istri roba su pucali iz automata, sastavljeno ume, ali ne mere pogoditi. A kad nam je ona granata došla u buku, pa jedno kraj onog roba što je pala. Kad nije eksplodirala? Nije eksplodirala. Kad smo ujutru gledamo gdje je bubnula u buku. Čuli mi kad bubnula, ali nismo znali šta je kad ujutru, kad ona se zabila. Izabila. Nema 4 metra do nas. Šta ćeš joj? Mogu se ga popušati. Mogu smo ga popušati. Pa da ispričaj kako su pucali ljudi na tebe, što? Pa dobro, ja prošao na četničku stranu i oni mislili da sam ja, nisu znali šta je. Ja kršio granje, pucao oni. Na jedan put mrtva straža nema, pucao bez poziva. Ali nije ništa, ja rekao, ne pucajte. Ona iz onoga roba automati, ono onda, 3-4 roba su gruvala, ali mene zrno nije dopadlo. Uj su ja zaprkavao, imaju papirna zrna. Cirkus bio. Tako ja sam visio. Ja, ako je tačno, kad sam ja vas prijavio, onda smo oni poznali. A novinar hotio nam onaj bombu namelju da baci. A pucao iz Sanđare. Pa ima jednog novinara ovdje oko naša. On ima samo hoda. Imamo Šekspira, Vladimir Nazor. Ma igrat ćemo svega. Početnika je, važi. Epa je. Daj, bafi, džane, hajde. Gdje je peška? Pa je stalni položaj udarili. Nije bilo vojske. Onda smo mijenjali te ormanj, te ovdje. Ovo je dečko stradio Ilijaš. Vojanca, sveta. Oni ga sad Ilijaš. Prozivaju te vozdužo, prozivaju ga tamo na Srbi. Šta kažu na Srbi za to? He? Šta kažu za to? Vršim genocida srpskim narodom. Pa možeš li spavat, Bog? Na položaj ne mogu. Čime ste se vi prije bavili? Nič. Kako? Ne, ono, što ste radili, što ste bili? Ono žinjeni. Aha. Futbol. Da, igrali ste futbol. Ma, amatirski. Šta si ti, Jančo? Pa ja sam sad ispred ovih drugova. Na montaži ćeš ovako. Kaka je ta klopa, bogat, reci. Dobro. Može dobro, ću. Samo da je malo više. Jo. A bić. Malo, brate, 130 grama, da je 260, pogledaj se. I vi ste dugo ovdje, tako? Početka kako su četnici za Virovo izašli, mi proširili, uvali se. Jo. To da imamo, da Je li vam teško? Dobro. Nije da je teško. Da nam je proći dodali, onda je lakše dobro. Priča. Da se ne puca. Da nam je naniže. Gdje si ti, u kojem si ti bunka? Evo, do ovo. A on je gore, evo. Ko? Ismet. On je još tamo, do. Vi do Ismeta idite. On nam je glavni hođa. Ovdje.
da je to protije dole. Razumiješ, ne bi čovjek ništa žalio. Da je samo prođe stari. Pomozi Bog. Kako ste, gospodine Korču? Jeste dobro? Dobro. Kako je vaše zdravlje, komandir? Ovo je moj kolega iz... Ahmed. Mi smo zdravlje. Novinar iz Viljana. Daj ba, sula sjedi dole, nemoj mi ništa glumi sada. Vi ste Ismet Korču. No da, ište me zajebaj. Ja danas njega falim, on me zajebaj. Čuo sam vama, kolege, pričao da spremate neku diverziju na Žinovnicu. No. Koliko je to tačno? Evo ovdje popuško. Šta ima to za televiziju u Bosni i Hercegovini? Ovi, ovo su iz Turske, ja. Pa u mene bugarski u tome. Prvo, mala ruka. Pa da čak i na drugo, pa... Ja montiramo prago. Pucat vi, samo govorite. Četnici imaju pravu prag, mi imamo pravljeni. Jesi li imalo ga? Znači, to je vaša praga. Ovo je naša praga. I s ovim se mi četnicima suprotstavljamo. Čakam drvo i opet. Dobre. Pa ja to sam. Sad se ja to navrnuo, pa ne mereš. Vidi vamo iziđi pa gađaj dole onaj bunker. Ne možeš zbog njih. Ne možeš. On more. Onda ovdje se. Ne može. On more snimit njega. To tako bude vidimo ni Amerikanci, oto ne. Evo da ode, ode. Evo da će je naći. Ko vame? Bravo. Bravo. Razumim ko je, kaže ništa, ne smije na prezidenta. Izpričaj, izpričaj. Ćemo da malo još možemo. Bolje je da ona ne zna onda ga snima. Ne mogu ja, ništa snima, ti pričaš. Nisam ga čutko znao. Ovdje je film, bo. Čovjek samo štelo. Ali da izvedemo neke rečenice. Hajde, konta nešto pametno. To se znači. Pa hajde, ona ispričaj tu priču, pa neko će nešto dodat, oduzeti, znaš. Trebaš ti kao komandir pričaš, što ti ovaj... To je tvoj izum. Ti si inovator, pusti komandir. To je tvoj izum. Ti si inovator, ti je tvoj izum. A ja? Ma to za najbolje ove, za ove granate male što idu od tuda, vraćamo i kontra i zdrav. Ne ispaljena je bila. Ajde tamo malo se samo povucite. Ja neki ja gore da sam pustio taj dobro. Gdje ode moj pomoćnik njim? Da, vamo. Da nekam da čujem. Nemoj. Čekaj, nek se ne vidim, ste Korč. Ja ću do Korč. Neka, ma su. Novi komandir. Nemam uniformi, piši i to. Pa to će onaj. E, to, to, to. Staga. Mi smo u pravu.
Lijevo, vidi, treba sad sve u dunaj. Evo, sad se logor već vidite. Evo vidite, sad nema onaj magicina. Sad ovo ne može dotamo. Ne može dotamo. Dokrut. Jedino naći otići. Vidiš kuću tu i gore. Pipi mi pragi. Pa i ovo se malo zagrijalo, dobro. Ali... Nego? Grije se Praga. Mm. Jedina mana grije. Šta je se Praga ugrije? Nije. Pošto si ti novi... Ma evo! Mora, mora! Htije su da operim za šećera i tako. Pa nije vidio da je... Kao ne? Pa kako ću ja to nazor otvora zatvara? Pa nazor, to je samo ti uđe sad jebo ga ti. Ovaj zeleni je moj, on je munje, snima i njega. Ovo je zeleni labud. Jesi, zeleni orao. Ajde sjedite zastavu. Nećemo zastavu. Ajde da slika, da slika. Gdje je radilo? A neka džezve, bo džezva je glavna. Dobre, ja znam. Ha? Na muslimarski glas. Jel, za preporuk. Daj, Nandija, samo imam ovakve kape. Zakasno. Nije, samo nijemo, nijemo. Ja, Nandija, samo imam ovakve kape. Ajde, ajde, Nandija. Ismete, džez ti ovdje ismete. Ismete vamo, dolazi. Neće, uspjeti. Braga. Ode vamo, ba sam. Pragci. Sa BST u. I tu u prvi plan stavio tu pravku. Sve kutice. Za lični? Ovo za one... Za vojne. Ti? A, jezboga. A mi smo osjeti s njima. Pa jezboga. Jebo zube u rat. Ajde, ajde vam! Pita oko mikrofon. Mogu pita ovo vodu. Moru, moru, moru. Gdje ona čaša? A ti uzmi ovo, je. Ajde, me znađemo. Doktor, kaj je ajo? Sato, sato. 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 Sato, borca, pravo, prekalja. Ma brace, legenda, bila, kad ga vidli, kakvi labudovi, kakvi rekiće. Bunja oče, šta ti? Crna legija. Legija, strana. Kako bure. Gdje bi ga čičko? 30 metaka.